Kad kažu ljudi, mnogo sređen je obavešten čovek. Ja nisam samo neko ko iznosi informacije, nego ja iznosim i dokaze. I onda svi stanu i povuku ručnu, pa čekajte. Jer Srđan Nogo iznosio, ne znam, ugovor između banaka i sudova, ili iznosio službenu tajnu dokumentaciju iz Narodne banke o poslovanju banaka, ili iznosio prisluškivane razgovore, znači transkripte sa oznakom državna tajna, ili iznosio audio snimke iz narkoklana Darka Šarića. Sam puštao i video materijale nedavno na jednom YouTube kanalu. Pokazivao sam i stenogramske beleške, znači kada je još 97. krenuli Amerikanci i CIA da uzimaju srpsko pravosuđe, kad sam rekao, znači konkretno Sean Fitzpatrick, Bill Jamison, Dave Roseman, brojna druga lica, znači koja su se sretala u Andri Nikolića na Senjaku, pa do 2004. kako je pravosuđe zaokruženo. Znači nisam neko ko je samo govorio informacije, nego sam i prezentovao dokaze i na kraju uvek nudio rešenje. I to je tačno da sam jako obavešten i stalno je ono pitanje odakle vam. I, Rajka naravno, pekarka? Ja sam to, ne, nije. Znamo gde pokupujete burek. Ja sam rekao da Rajka pekarka ima najbolju arhivu, ali izvore informacija nikad novinar ne bi otkrio, tako? A to vam je kao Cvijan, znači kad Cvijan ponudi, ne znam, određenim licima materijali i oni ne uzmu, oni onda u problemu, jer oni znaju šta ima. Znači, to je ozbiljan problem. E, tako ovde, zato ima materijale što nikad nisam odao ni jedan svoj izvor i ono što je ključni problem jeste kad ja izađem sa informacijom koju niko drugi ne zna. E, to je onda prava panika i tad se pale sve lampice i zato je toliki napad na mene. Znate, kažu čovek službe, čovek ovo, čovek ono, super. Ja kažem, ajde, svako ko to tvrdi, stavi izjavu na papir. Taj ime, prezime, pa puno moralno, materijalno i krivično odgovornošću, tvrdim da je to Srđan Nogo. Da ja mogu njega da tužim, pa neka dokaže, a ako iznesi jedan dokaz, evo, ja nikad više u javnost ne idem, povlačim se iz politike. Da mi jednu informaciju dostavila, znači, o kojima pričam služba. Da je neki čovjek iz službe, znači, došao i dostavio mi te informacije, ko mi iznese taj dokaz, svaka čast.